Predstavit ćemo se sa autorskim kompozicijama u Goa Fetuše, koji je specijalni gost na celoj turneji pa i na Beogradskom koncertu, i sa mojim autorskim kompozicijama. To je to. Biće nam veliko zadovoljstvo, pošto smo jako iznenađeni ovim domom kulture, koji je prekrasan, ima koncertni klavir, što je, nažalost, u Srbiji jako velika redkost. I do sad, na svim koncertima turneje na kojim smo bili, nekako su organizovali publiku da dođe, tako da je bilo puno, što je vrlo dobro. Nadam se da će tako biti večeras. Pa kažem, to su kompozicije mog kolege iz Francuske i moje, koje su, naravno, žanra jazz muzike, malo avangardnijeg, recimo to tako. Ali teško je to svrstati u neki žanr, zato što ima svega i svačega. Nismo radili nikakve kompromise kad smo komponovali, nego jednostavno tako, to su utice i razno razne. Ali do sad se svima svidalo, sad nadam se da će publici u Pirotu isto. I do sad smo bili u Kraljevu, u Novom Pazaru i Gornjem Milanovcu. U Pirotu smo tu, sutra smo u Leskovcu i Beograd još. I onda se turneja nastavlja, ali ne sa jazz muzikom, nego sa klasičnom muzikom. Razno izvođači dalje, Subotica, ne znam tačno gradove, to će bolje organizatori da vam objasnije.